prvi solistički koncert nakon dugog vremena, legende domaćeg roka predstaviće kao putovanje kroz istoriju, ali i porodičnu priču. Naime, gosti će im biti Aleksa Jelić i grupa Lektik. Koncert traje 2 sata, sigurno, možda i nešto drugo, zavisi se od naše raspoloženje i raspoloženje publike, ali hajde da kažemo oko 2 sata. Kompozicije su od, tako reći, prvih stvaračkih dana do zvaničnih dana. Zastupljujući, znači, sve kompozicije iz svih tih perioda. Članovi grupe očekuju dobar prijem kod novosadske publike. Najmlađi od njih, Petar, živi već 6 godina u našem gradu, pa je njegovo zadovoljstvo još veće. Ja sam onako kao već stanovnik ovog grada zadnjih 6 godina, zapravo jedva čekam da koncert počne, pošto to nekako doživljavam ličnije nego bilo koji drugi koncert, zašto će biti dosta prijatelja i poznanika, tako da moram da priznam da jedva čekam sve ovo da prođe i da se popremo na binu. Grupa je formirana 1970. godine. Kroz 2 rata i 4 države uspeli su da ostanu dosledni rock'n'roll duhu. Nikad nismo izdali album zato što to mora da se izda, što je to kao neko vreme i tako dalje, nego kad se to nama, što bi se reklo, dogodi, ideje su tu i onda se napravi album i mi ga tada izdajemo, tako da je plan čak i za ovu jesen da novi CD izađe, ali onda smo bilo raznih familijarnih problema i to nas malo omelo. Koncert će biti održan u petak u 8 sati u maloj dvorani Spensa.